Baš tako gledate emisiju Reflektor uživo iz studija Televizije Plus. Da vas posetim, moji gosti su Mihajlo Jovanović i Rada Jovanović. Govorimo o stvaralaštvu Rade Jovanovića. Pretpostavljam da su naši gledaoci koji nas sada gledaju, koji će nas gledati u repriznom terminu, prosto obnovite neka svoje sećanja, a i saznati šta nam to Rade Jovanović sprema. Da, pričat ćemo o tome. Mihajlo, da li je to bila tvoja želja da ove stihove, naravno ovo je tvoj otac, možemo slobodno da kažemo, sam tu radiš ili prosto je tata zatražio pomoć? Kako je došlo do saradnje među vas dvojice? Vi ste jednostavno rasli u sve to. Bilo je normalno. Da. Šta je od toga tačno? Kako si se ti uključio u ovu priču da radiš te videozapise, prezentisim, znači pripadaš ovoj mladoj generaciji, koja sad elektronske mreže i društvene mreže? Kako se sjetiš, bio si mali kad je počelo. E, se sjećaš tih prvih dana, kako je to izgledalo? Pa, kao prvo dobio sam na poklon fotoaparat i svuda gdje sam išao nosio sam ga sa sobom. Dobro. Tako sliko lepe predeli i posle sam dobio program za montažu i ja sam zavolao. I ti montiraš sve ove videozapise koje mi možemo da vidimo na YouTube? Da. Da. Da li, koliko si ti tu samostalan, koliko imam uticaj da tata kaže hoće ovo, hoće ono? Je li imaš slobodu? Pa imam. Imaš. Dobro. A kako bi vas pitaš, tata? Dobar. Dobar. Nekako i on s godinama postoje mudri i ne želi da se otvara, ali tako nekada je govorio pesme. Da li znaš neku pesmu, tatinu? Nismo se dogovarali na pamet ili delić? Znam, majku. Možemo da čujemo, ajde. Da. Ajmo da čujemo. Bilo da je tvoja, moja ili sveta, majka je kao biljka od koje si stvoren. Srećan što si deo tako dragog cveta i što imaš život, izdanak i koren. Kao što se sunce ogleda u reci, a bista mu reka ogledalo pruža, tako se i majka ogleda u deci, pa ako su ruže, i ona je ruža. Ružu je od briga, napravi mirise, i za tvoju radost potroši svoj vek. Ako tražiš zaklon, procveta, širi se, daće sve od sebe da ti bude lek. I kad smo već rekli da je majka ruža, morao bi ovo na kraju da znaš. Majka nije samo da ti ljubav pruža, već da od nje učiš i da ih sam daš. Bravo i hvala ti mnogo. Nismo se dogovarali i volila sam da naši gledaci čuju, mada ja znam da su prepoznali Rade Jovanovića, a i pogotovo kad su čuli ovu pesmu koja se nalazi u čitanci. Da, ta pesma se nalazi u čitanci za 4. razred u Edukinom izdanju.